Nastao je najpre jedan mali šok. Nismo jednostavno znali kojim putem dalje. Najveći problem nam je bio kako zadržati radnike, kako zadržati ljude. U vremenima koja nikoga nisu poštedjela, udružili smo snage, mi koji podržavamo lokalno. Argeta i Konzum predstavljaju novi riblji namaz s potočnom pastrvom iz ribogojilišta Gacka. Argeta, dobra strana kruha. Projekat je jako poseban, nama svima jako drago koji smo radili na njemu i nadamo se da će inspirirati mnoge druge, znači i slične priče. Argeta, dobra strana kruha.